Pozdrav svima sa dalekog severa, moj ime je Daniel Lazar, violinista po zanimanju, bivši učenik muzičke škole Vojislav Vučković. Htio sam samo da kažem da je ideja da se naprave online koncerti i intervjui sa bivšim učenicima nešto predivno. Mislim da je neophodno da sačuvamo uspomene na razne događaje, na profesore, na učenike i da pokažemo sadašnjim i budućim učenicima kako je to izgledalo i takođe prikazati im iskustvo kroz kako smo mi prošli kroz studije, da tako kažem, a i razni muzičari raznih profila su prošli kroz ovu školu, uglavnom vrlo, vrlo talentovani. Mislim da se svi ponosimo nivoom koje je muzička škola Vučković od uvek imala i lepo je čuti kako su se ljudi snašli, iskustva o vežbanju, usponi i padovi, takmičenja, interni javni časovi. Mislim da je vrlo lepa ideja. Nadam se da ćete nastaviti da ih snimate. Veliki pozdrav, sve najbolje.